ja sam Marija, vi gledate novo izdanje emisije Ringla. Moj današnji gost je Lazar Milošević. Ćao Lazo, kako si? Hvala ti što si došao iz Novog Sada na ovaj prelip splav Shake and Shake. Reci mi, šta se dešava u Novom Sadu? Čuo sam da pripremaš jedan divan festival, zove se Jungle Island. Reci mi nešto više o tome, kad je nastao, kako se došli do ideje, koja muzika se pušta i tako dalje. Dobro, dakle, Jungle Island je nastao 2015. godine, tada smo ga pravili kao jednu manju privatnu žurku na ostrvu koja je uključivala techno i trance muziku i trajala je 3 dana. Bila je samo za... Pa, sa nekim manjim pauzama, ali uglavnom naše žurke traju po 24 sata, 12 do 24. Kako izdržavaš? Kako izdržavam, pijem puno Coca-Cola i šećer. Pa da. Dobro. Dakle, u narednih godinu dana, znači do 2016. godine, nismo radili ništa praktično na tom projektu i onda smo došli na ideju da bi mogli da napravimo kao nešto što se zove Jungle Island Festival, gde smo prvi put pozvali izvođača iz inostranstva da dođe, bio je to Shiva 3, on je iz Izraela i nastupao je u okviru tog trance dela večeri. Međutim, pala je kiša i došlo je manje ljudi nego što smo očekivali, ali dalje je jedan veliki broj, znači 350 ljudi. Svaka čast. Nakon toga imali smo pauzu do avgusta, gde smo krenuli na lokalnim plažama. Slobodno nastoji, ćao! Gde smo na lokalnim plažama u Novom Sadu napravili neke manje žurke, gde se dosta ljudi zainteresovalo za celu priču trensa, koja je u Novom Sadu malo bila utišana u poslednjih par godina. Manje više sude. Manje više sude, da. Ako se slažu sam. I pa mislim da je sa sad ekspanzijom clubinga i techno generalno u gradovima širom Srbije počeo dobar deo ljudi da se interesuje i za trance kao nešto drugačije i alternativno od ovog sada, kako da kažem, techno koji je malo postao mainstream. Dakle, imali smo nakon toga 4 veće žurke koje smo zvali izvođače iz Rusije, iz Amsterdama, iz Grčke. I sa njima smo radili u klubu Quarter cele zimske sezone. Da bismo došli do ovoga što se zove sada Jungle Island Festival 2017, na kome će nastupati 5 izvođača iz inostranstva, koji su neka od najpoznatijih imena u toj trance muzici, a imamo i chill stage ove godine, jer želimo da razvijamo chill kao takođe koncept u Srbiji koji je nešto novo. I ne postoje chill festivali. Pa, festivali sa ambientalnom i chill muzikom gde se dolazi u principu više radi nekog druženja i uživanja u prirodi nego nekog džuskanja 20 sati i slično. Jesi imati neke radionice tipa meditacije i joga? Da, spremili smo brojne radionice sa jogom, bit će didžeridu healing therapy, to je ovaj... Znam, čak sam imala prilike da ga probam i da sviram. Ovako, staviš usne i... To radiš. Ono što karakteriše ove događaje su svakako dekoracije, koje su nešto što se, na primjer, u techno sceni ne vidi toliko ili ne dolazi do izražaja ili se, ne znam, ne stavlja akcenat na to, dok je ovde jedan veliki deo priče da se napravi ambijent koji će ljudima vizualno da paše. Jasno. Trudimo se takođe da imamo dosta videomappinga koji takođe ne projektujemo na jednostavne površine, kvadratne ili to, nego na deo stage-a koji se ceo kreće zajedno sa... Znači, to će biti jedan vizuelni spektakl. Tako je, da, bit će između ostalog da i vizuelni spektakl. Kada se održava festival? Festival se održava od 26. do 28. maja. Gde je lokacijski tačno smešten? Smešten je na ostrvu koja se nalazi preko puta Kamenjara u Novom Sadu. Vožnja čamcem traje oko 5 do 10 minuta. Znači ima i tog momenta? Da, ima moment vožnje čamcem, isključivo tako se može doći do ostrva. I ono što ja mislim ljudima super je da je ostrva jedna malo izolovanija priča od grada i za razliku od, ne znam, drugih nekih festivala, onako prilično je... Reči. Preskočit ćemo. Preskočit ćemo, da. Dobro, prilično je strava. Prilično je, da, strava što se može izolovati i odvojiti negde gde je bukvalno na 15 minuta od grada, a imate utisak kao da ste otišli u šumu negde. Znači mala oaza, skoro poblizu centru grada, a opet izolovana i ušiškana. Reci mi, koja je cena karte? Cena karte trenutno je 3100 dinara ili ti 25 eura. I ostaće tako do dana festivala kada je skače na 30 evra na ulozu.
Dakle, za jedan dan nije moguće kupiti ulaznicu samo za petak, jer bi nam bilo mnogo komplikovano zbog prevoza i da kako bismo ispratili ko je ostao na... Tako da jednodnevne ulaznice mogu da se kupe samo za subotu. Za ljude koji nisu za celu avanturu kampovanja na ostrvu tri dana, mogu da dođu samo u subotu da prisustvuju nekima od tih izvođača iz inostranstva koje nas... Znači, Django Island ove godine će biti isključivo fokusiran na trans muziku, tako? Da si mi uspela da skontam. Pa, main stage se fokusira na trans muziku, imamo chill stage na kojem će biti od reggae, daba, čak i nekog oblika, nekog, kako kažem, deep house-a. Ja verujem, zvali smo jednu ekipu koja je poznata po tim tehno događajima u Novom Sadu, grada, uglavnom aftere. I njihova muzika je onako baš za opuštenje. Za taj chill. Da. Je li si to prvi projekat na kojem radiš? Pa recimo prvi ovog obima gde je baš jako velika organizacija, mora da se misli na... Kad si se upustio u organizaciju projekata, muzičkih projekata? Prvi događaj zapravo koji sam organizovao je bio sam nekih 18 godina, nakon srednje škole, 18-19 godina. Radili smo jednu humanitarnu žurku kada je u Kraljevu zemljotres bio porušen neku školu. I radili smo jedan humanitarni događaj gde smo skupili sredstva da se pošalje njima za obnovu. Za obnovu škole? Za obnovu škole, da. Jasno. Kako si uopšte došao do toga da se baviš organizacijom? Šta ti privuklo? Pa ja sam zapravo godinama slušao techno muziku i išao sam na Exit festival i na te takve događaje. Jesi sećaš prve žurke na koje si otišao? Što prve žurke? Exit ne bismo računali onda u to ili... Mislim, na Exitu sam bio sve, prvi put sa 14-15 godina me vodila sestra. Sad još kao nisam smela da idem sam. To mi je bio prvi susret sa tako jednim dešavanjem na kojem mi je stvarno privukla me energija ljudi i generalno muzika i dešavanja na otvorenom nebu, otvoreni prostor. Znači ti si zagovornik open air-a? Da, zato što je, na primjer, trans je priča koja je mnogo drugačija u klubu i mnogo drugačija na ostrovu kada se dešava. Jer... Ne znam kako da objasnim nekog znam. Znam, imala sam prilike da iskusim i u zatvorenom i u otvorenom prostoru, definitivno. Muzika je jako brza, jako je oslobađajuća i treba vam puno prostora da biste igrali. I ako se to dešava u zatvorenom klubu, kao da sabijaš neku energiju koju hoće da eksplodira. Tako je, koja hoće da ide svuda. I to te privuklo da uploviš u organizacijalne vode? Pa da. Išao sam također na mnoge ove Green Love žurke koje se dešavaju u Novom Sadu i na par događaja većih u Berlinu. Gde si bio u Berlinu? Bio sam na događajima koji se zovu Fuck Parade, išao sam dve godine. To je nešto kao Love Parade, samo parodija otprilike na to, gde se 20 kamiona poređaju u kolonu i zatvori se ceo centar grada i oni jedno 5-6 sati idu u krug i birate praktično na koje ćete stage, tako što... Ima više stage-ove? Pa svaki kamion je stage za sebe i obim stage-a se odrađuje na osnovu toga koliko ljudi prati kamioni. Kamioni svi idu u koloni i svaki kamion ima svoju muziku. Kada se to dešava? To se daš, ja mislim, u avgust. U avgust. Tako našto, jul avgust. Biće ove godine stvarno jedna zanimljiva manifestacija gde bukvalno u centru grada trče muzika i ljudi džuskaju i babi i dede prolaze i ne veraju što ide. I si imao prilike možda da posjetiš taj čuveni Berghain, da li si uspeo da uđeš? Uspeo sam da dođem ispred Berghaina, nisam uspeo da uđem. Dobro, i to je dobar pomak. Ali vidio sam puno manjih klubova u Berlinu koji su stvarno odlični. Baš onako, doživio sam taj duh Berlina kako treba, ja mislim tamo. Koje bi izdvojio kao favoriti? Koje bi izdvojio? Bio je jedan manji klub, ja baš volim ta neka manja privatnija mesta. Zvao se VCF, tako su ga zvali, tri inicijale ima VCF. I bio je pod nekog mosta, onako baš underground berlinski, jedan crni klub, onako neki techno. Kažem da slušao sam techno dugi niz godina dok nismo napravili ovaj prvi trans festival. Jedno sam nešto potpuno drugačije čuo, odjednom se nešto bukvalno promenilo u meni, prestao sam da slušam techno i počeo sam da slušam trance, chill, ambiental i tu neku muziku koja nekako ima mi više sada dubine i smisla nego ranije. Techno mi sad malo zvuči prazno, ali nikad nisam verovao da ću to reći, na primjer kao neko ko je 5 godina izlazio na techno, ježio se na techno prelaze i razmišljao o puštanju muzike i pravljenju techno događaja. Ili puštaš muziku? Pa nigde još nisam imao prilike da puštam, osim na ovim našim nekim manjim događajima i okupljenjima, ali evo sad ove godine prvi put bi trebalo na Jungle Islandu da puštam na chill stage-u. Želim ti svu sreću. Hvala.
Što se tiče klabinga u Srbiji, odnosno u Novom Sadu, gde najviše izlaziš, gde te možemo sretiti, šta najviše voliš? Pa, naravno trens. Da, od kada sam krenuo se bavim organizacijom događaja, što je znači zadnjih godina i po dana, sam uglavnom se mogu vidjeti samo na ovim našim događajima, jer nekako mjesec dana je malo da se organizuje jedna žurka, mi smo ih na mjesec dva radili otprilike i zapravo skuplja se neka veća sad ekipa, ali jako mali u suštini broj ljudi radi ovde i nemamo nikakve sponzore pomoći na nivou grada ili na nivou bilo kakvih... Čuli ste mladog gospodina? Pa da, pokušavamo sami da izguramo ovu priču i evo sad, na primjer, ovaj festival... Upgradovan je, prvo ste imali... Upgradovan je mnogo, da. I proširili smo prostor na ostru kako bi više ljudi moglo da dođe i organizovali smo mnogo više čamaca, što mislim da će ljudi biti srećni. Čuju s obzirom da prošle godine smo imali jedan mali zastoj. Sad bi me neko ubio da ne čuje da kaže mali, ali desilo se zastoj jer su ljudi su došli u ponoć, jako puno njih i nismo bili baš spremni na tu situaciju, ali evo, nadam se da ove godine... Će se popraviti utiske. Da, jasno. A po BG-u, da li svraćaš u BG, gde voliš da izlaziš? Beograd zapravo slabo, ali slabo. Slabo, dobro. Ne bih znao da navedem ni jedan konkretan klub, ali bio sam u nekoliko klubova i bilo mi uvek lepo, samo... Kad budeš odlučio da dođeš u BG stopu, da se javi, pa da... Ja, pitam za neki, da, savjet. Da, pomožemo negdje i zajedno. Pre nama ide jedna festivalska sezona. Kojim festivalima se najviše raduješ? Kojim festivalima? Pa, ove godine zapravo... Mimo Jungle Islanda. Mimo Jungle Islanda, naravno. To si malo pristup. Dešava se još, čini mi se, 3 ili 4 trans festivala na koje bi stvarno volio da odem, da prosto vidim kako neki drugi ljudi iz ove zemlje isto to rade. I također mislim da bi bilo neophodno da se krene uskoro dešavati neka saradnja između ljudi koji organizuju trans događaje u Srbiji, jer dešava se da ih organizujemo ili u jako kratkom vremenskom roku svi, ili da ih ima previše u jednom mesecu i onda ništa 2 mjeseca i dolazimo do toga da bi, mislim, morali da se negde kontaktiramo, ujedinimo, bar u smislu da se dogovorimo oko datuma i to. I kažem, dešava se taj Nature Sound Festival, Forest Fest, Elysium i Wolf Festival, tako nešto. Ove godine prvi put. Dobro. To su isto trans događaje. To su isto sve trans događaje i tako je, da. Strava. Oni su mi najinteresantniji ove godine, kako smo jel krenuli da radimo tu priču. Prethodne godine sam razmišljao da odlazim na te techno festivale, exitove festivale, Love Fest i ostale, ali kažem, ove godine bi se okrenuo kao ovaj trans priče prosto da bismo nešto, jeli, međusobno naučili jedni drugi. Naučili, jasno. Jasno, cool. A što generalno ovako misliš u klabingu, pošto izlaziš, eto, u svoje 14. 15. godine, prvo sa sestrom, pa onda solo. Kako ti se čini klabing nowadays, što bi rekli? Ovih dana, pa nekako... Ili bi nešto izmenio, da li bi dodao, oduzeo? Ja sam, na primjer, jako kukao kako fali u ovom gradu klabinga, dešavanje, mislim, u mom gradu konkretno. Novom Sadu, jasno. Da, Novom Sadu. U Beogradu se još to kao nešto dešavalo. I onda jednom se desila ta ekspanzija gde su svake nedelje ili čak i preko nedelje krenuli da se dešavaju svuda ti tehno događaje. I odjednom 2-3 kluba u Novom Sadu su radile i na svim plažama i na kafićima. Odjednom se svuda čuje ta muzika u prodavnicama. I onda je to tako nekako... Ubilo mi je čara svega toga, valjda. A baš sam želeo, na primjer, tako nešto, jedan sad kada se to desilo, sam shvatio zapravo možda i nije dobra priča. Možda i nije tako dobro. Zato što se desilo to da su masovno ljudi počeli da traže nešto drugo i da iz, kako da kažem, kafane idu u klubove. I desilo se neka, kako da kažem, promjena energije u tim klubovima. Sveća se ranije kad sam izlazio, to je bilo nekako mnogo opuštenija masa i mnogo su znali ljudi zašto su došli tu da slušaju muziku i da uživaju, a sada gomila ljudi ide, ne znam. Slepo prati masu. Da. Lepo prati masu. Jasno. Dobro, Lazo, hvala ti što si bio moj gost. Ispričali smo se malo o Jungle Islandu. Želim vam svu sreću sa festivalom i da sledeće godine imate 3 stage-a, uključujući i ambijent, a ja ću da se potrudim da vas posetim ove godine. I od nas imate pozivnice za ovaj festival oko kojih ćemo se još čuti, nemamo ih fizički još. Hvala, čućemo se. Tu je taj čuveni spisak. Tako je, tako. Hvala ti. Ćao. Vidimo se.